Radionice su namenjene za uzrast od prvog do četvrtog razreda, tako da će biti zanimljivi zadaci, logički zadaci za razmišljanje i naravno zadaci koji se daju i na takmičenjima, ali nekako smo predvidjeli da budu malo i prikazani na, dati na zabavan način, jer je ipak zimski raspust i deca... Deca u prvom razredu vole matematiku veoma i kako idu iz razreda u razred, nekako gradivo im postaje suvoparnije, pa možemo reći malo i gube to interesovanje. A u stvari matematika može da bude veoma zabavna i zanimljiva. I eto, mi smo kroz neke igrice i zanimljive zadatke htjeli da privučemo decu da malo više se zainteresuju za matematiku, da razvijaju malo logiku. Sad je prvi dan, tako da ćemo se organizovati, vidjet ćemo ko je u kom razredu i kako ćemo da radimo nadalje. Inače, imamo 5 radionice, nismo želele da im oduzmemo ceo raspust, dovoljno je 5 radionice iz matematike. Vi i koleginica zajedno radite? Da, mi smo inače učiteljice, radimo u školi Vukaračić.